Kristijan Golubović, kontroverzni, kažu žestoki beogradski momak, inače jedini preživeli glumac iz čuvenog dokumentarnog filma Vidimo se u Čitulji. I naravno zadovoljstvo mi je da pozdravim još jednog kontroverznog gosta u mojoj emisiji, to je Kristijan Golubović. Kristijane, dobro mi došao. Ja mislim da ti imaš što šta da nam ispričaš o noćnom životu u Beogradu, je li tako? Pa dugo nisam bio, ništa se toliko nije baš promenilo, ali ima dosta dok. Ali ima iskustava puno. Hvala ti lepo što si došao u moju emisiju. Pošto Kristija neko vreme žive u Grčkoj, ja bih te zamolila da povučeš neku paralelu, odnosno mi kažeš, posle toliko vremena sad si došao, izlaziš povremeno, vidiš šta se dešava u Beogradu. Kako ti se čini današnji provod u Beogradu noću, kako ti se čine devojke, mladi ljudi i kako je to u Grčkoj i kako je to u odnosu na ranije, recimo? Pa dosta se promenilo. Znači, iz vremena kad smo mi bili klinci, kad se izlazilo, kad je to imalo nekog drugačijeg šmeka nego danas. Danas su devojke bezazlenije, znači banalnije u odnosu na ono vreme. Ne pazi se više na onu neku toleranciju kao pre, kako su se oblačile, kako su izgledale. Znači, gubi se totalno ta tolerancija, nema kompleksa, slobodnije su i tako dalje. Znači, dobro, to se približavamo malo Evropi, ali vi znate da i Evropa nosi neke svoje mane na kontu tog ponašanja tih mladih devojaka po... A da li ti misliš da našem muškarcu to prija? Da li tebi prija, na primjer, kad te napada neka devojka, ono, bukvalno ti se ponudi na tacni? Da li je to tebi uopšte izazov, da li ti je to privlačno? Pazite, prave vrednosti u tome nema. Trenutne možda, ali prave vrednosti ne postoje u tome. Ja sam se često puta svađao sa svojom devojkom. Kad iz čistog mira priđe neko i skoče na tebe, ljubi te, odakle je, znaš, odakle ovo, neobjašnjivo je sada jednoj normalnoj devojci da kažete, priđe vam devojčica, 16-17 godina, pokloni vam tangu ili tako nešto i kaže, ti si moj miljenik. Toga nekada nije bilo. To je bilo, ja mislim, u doba Beatlesa samo. Znači, ali sad se dešavaju učestalo takve stvari i sada u nekoj normali ne prijavam. A kako je u Grčkoj, Kristijane? U Grčkoj su isto, žene su operisane od kompleksa. Da li imala 150 kila ili 60, ona će se skinuti u bilo šta što smatra da je dobro stoji. Znači, ali tolerancija u tom odnosu i poštovanje je mnogo veće. Između, mislim, kontekstu, to da jedan drugome ne diraju devojke, šta ti ja znam, da ipak ima neko poštovanje. Ovo ovde, ja mislim tako reći, jednom reću ne zna se ko s kim. To je jedini odgovor. A i oni imaju ovako aktivan noćni život kao što ga ima Beograd, je li tako? Da, da. Oni su čak aktuelniji od nas. Oni duže traju i ranije počnu, tako da... Izdržljiviji su, misliš? Da, da. Jaki su na alkoholu i imaju veliku problematiku sa narkoticima kao i ostale zemlje. Znači, oni su treći na skali u Evropi, po Iraca i Nemaca, po narkomaniji. Tako da, znate, drugačije je kad jedan sportista izađe i popije, na primjer, dva pića, obična, i veseli se uz muziku prirodnim putem, a drugo je kad ste vi dopingovani nečem i uzdignete vaš, šta ti ja znam, euforični centar i onda lebdite po diskoteci, izigravate leptira. E, to je drugačije. Da li mislite da Beogradu kao jednoj velikoj metropoli nedostaje nešto u noćnom životu ili ste zadovoljni sa njim? Pa ja mislim da fali jedan all-timers klub. Dobro. Ja želim da otvorim u smislu Pulp Fiction, onako jedan stil. To pregovaramo baš sada da napravimo jedan ekstra klub u Beogradu u kome će svi da nađu sebe i da mogu da se opusti, da se provedu baš svetskog ranga, onako jedan. I, na primjer, pravit ćemo na zapadu, znaju ljudi koji su živjeli gore, naprimjer, ima iz nedelje u nedelju ili iz dana u dan, zavisno. Naprimjer, sredom je jazz, blues je petkom, klavir, piano, znate, klub, piano, fantastično u subotu. Nedeljom je, naprimjer, hip-hop kao u F6. Znači, trebalo bi malo da se pravi neko veče.
Jer imamo u gradu, znači, 1000 ljudi, 1000 čudi. Znači, neko voli ovakvu muziku, neko va... Znači, bit će priušteno svima da se provedu u svom stilu. E, ja smatram da bi takav jedan klub falio Beograd.